Moje ime je Đani Jovanović, ja sam 45 godina, imam 3 unuka i 2 decu. Ich bin Rom, ich bin schwul, ich bin deutsch, ich bin nicht weiß, ich bin Aktivist und alles das andere. Ich bin ein bunter Blumenstrauß. Moja familija došla su skoro 1977. kao izbjeglice iz Srbiju za Njemačku. I mi smo došli na Darmstadt, to je jedan mali grad u Hessen, ovdje u Njemačku. I to je prvo bilo ljudi opasno, kako se kaže, friendly i open-minded za nas i poslije se premenio to. To počini u školu, to počini jer i na ulicom, kad te vidi neko i misli da si neki terorista ili misli neki, da si nisi Njemac. Ljudi misli, ako nisi belo, da ne možeš da budeš Njemac. Problemi i diskriminacije rasizam na ulicom, u školu, na posao, u opštine. Milane, brate, šta ima? Donesao sam. Kako se kaže? Doneo sam vam. Kako? Doneo sam vam. Doneo sam vam ruže. Jedna za tebe. Hvala. Hvala lepo. Evo, da je isto jedna. Zbog, zašto je ruža je simbol za feminističko parlament, jeli? Za romsko feministično parlament. Kako ti? Kako je? Dobro. Šta ima novo? Njemačka je trudi se opasno da bude demokratično, da bude open-minded, da bude za sve ljudima što hoće, da bude nešto da bude. To je stvarno jedan veliki promise, you know? Das ist nicht nur ein deutsches oder ein europäisches Problem, was die Menschen mit Roma haben, sondern ich glaube, es ist ein globales Problem. Und das ist, ich verstehe es bis heute nicht. Ich verstehe es bis heute nicht. Ich glaube, dass Menschen wahrscheinlich so eine Art von Antagonisten brauchen, um rechtfertigen, dass sie einfach scheiß Menschen sind, auf gut Deutsch gesagt. Kriviti manjinu ili drugoga za svoje probleme koje imaš. A u suštini glavni krivac je stvarno don danas za našu kulturu je teško da bude Europäer. Das ist doch schön. Der hat gesorgt, dass wir uns Ich habe das mir gerade deine Schwester erzählt, dass du schmuck designst. Machst du so, ja? Ich habe gerade zu ihr gesagt, lass uns so. Uvek problem za školama, mi nismo bili u normalnu školu, sondern mi smo bilo kao specijalnu školu za ljudi što je stvarni lud, kako da kažem. Beli ljudi stvarno ima problemi za našu kultura, romsku kultura i zbog toga mene je bio važno da kažem mi nismo vaši problem, vi imate to problem zbog sve ono stereotipe što ste vi izbacili za nas. Šta mislite, može neki puta mislite da će da bude Drag Race, to franchise isto u Balkan, u Srbiju? Mislite da ima šansa? Šta znači Drag Race? So unbelievable when I look at this episode and I see this person, I say, oh my God, this is me. It's really
It's me. I'm there. I'm in. So that is so unbelievable because I want to be visible as Roma person, to be visible as a brown person, to be visible like a Balkan person. Dream, how is it dream? Kako se kaže na srpsko dream? Dream san. San. Ako imaš jedan veliki san, mora da radiš za to. Ne dobiš ništa... Na guzicu. Na guzicu. Nema! Gerade gefilmt. Ja, wir werden gerade gefilmt. Za mene je dom znači moje decu, roditelji, moju kulturu, moj romanes. Moj romanes, to se znači dom za mene. Dom znači kad idem na ulicu i da budem siguran da ne dođe neki ljudi što ima problem za mene da sam Rom i da sam gej. Nego da živim kao ja hoćem. To znači dom. I dom znači da imaš pare. Ja mislim da kapitalistični procesi i kapitalistično struktura to je važna je nego da si gej. Ako imaš pare, ako imaš Rolex, ako imaš auto, ako imaš djecu, ko interesi čovječe ako si ti peder? I dom je za mene drugarci, gde su moj muž i narodna muzika. Kad ja čujem stvarno balkansku narodnu muziku, kako ti kažem, to ide kao u tvoje vene, ide u tvoj krv, posle dođe ovdje u srce, posle dođe ovdje u sve u tvoju snagu i mora da pevaš, mora da dance. I zbog toga i tragično i mnogo filozofično. To je kao jedan paradiz za mene. Ja sam 45 godina, a ne znam još što znači Njemačko. To je dobar pitanje. Ja volim Njemačku, da sam ovdje rodio. To je kao moje mesto, znaš. Zbog toga za mene je važno inkludacija. Da imam šansu da budem na sve resurse i na sve institucionalne resurse, da nemam problema da uzmem to resurse. Ja nećem da živim nekom drugom kontinenta. Ja hoćem da živim ovdje i mi opasno mora da se trudimo svaki dan za tom Europsko Union, za tom Europsko ideja za ljudima da živi demokratično i da živi in freedom. Ja mislim da je stvarno važno da neki heteronormativno beli muškarci uzmi tvoj kofer i idi čoveč. Mi smo sad ovdje. Mnogi mišljenju da je skroz Evropske unije stvari neće promeniti na bolje. Radi se o tome da bi Evropa imala koristi od zajedničkih resursa. Svi ti resursi, uključujući dobar i samostalni život, slobodnu, radna mesta, poljoprivredu, političku unutrašnju sigurnost, evro i zaštitu životne sredine, bili bi obogaćenje za svakom čovjeka na Balkanu. Svi mogu da uče jedni od drugih, ali društva moraju biti spremna za ovaj proces. Hajde Balkan! Kolo! Čuček! Kolo! Kolo! Čuček! Kolo! Hej! Balkan, people, opasno seksije. Cheers! Unique.